projekat podrške u formiranju i vođenju lokalnih poreskih administracija u cilju poboljšanja naplate poreza, odnosno izvornih prihoda opština, od 2009. godine u Srbiji sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ u saradnji sa Evropskom unijom. Oni su organizovali da Srbiju i opštine u kojima se projekat sprovodi posete nemački novinari kako bi se bolje upoznali sa projektom i njegovim rezultatima. Posle već 4 godine i nešto, Vršac zauzima zavidno mesto u vrhu tabele po uspešnosti naplate i po drugim elementima i kriterijuma kojima ljudima iz Evropske unije je bilo pre svega interesantno da uoče naš napredak. I upriličili su posetu nemačkih novinara, 10-15 novinara iz uticajnih nemačkih listova je posetilo danas Vršac. Vršac je odabran kao, da kažemo, uspešno mesto u ovoj priči naplate lokalnih izvornih prihoda i evo to je rezultat. Danas smo imali jednu kratku prezentaciju kretanja u toj oblasti od 2009. godine kada smo počeli pa sve do danas. Drago mi je da su došli jer su prihvatili naše rezultate i smatraju da smo veoma uspešni. Nama je to satisfakcija, inače mi i dalje nastavimo na ŠA, da će biti neki drugi programa gde ćemo biti uključeni, vidjet ćemo. Ono što su oni finansirali je knjiga o prinudnoj naplati koju je pisao naš čovek, ali uz njihovu podršku koja nam je jako bitna za rad i za dalje ostvarivanje prihoda. Lepo je kad vam neko ukaže čas i želi da čuje sa kojim problemima se mi suočimo i sve ono što smo prolazili i sve ono eto što smo i na vašoj televiziji govorili i pokušali i u stvari sa samim građanima i vlasnicima pravnih lica i rešili. Ich finde es sehr gut, dass es so eine erfolgreiche Zusammenarbeit gibt. Ja mislim da je jako dobro što postoji tako uspešna saradnja sa GIZ-om, Nemačkom organizacijom za međunarodnu saradnju. Mi ovo što radimo po nalogu Evropske komisije i mogu da kažem s jedne strane da je zaista vrlo prijatno što smo ovde mogli na jedan tako transparentan način da dobijemo važne informacije od predstavnika grada, predstavnika opštine. Und darüber hinausgehend ist die Stadt osim toga takođe se grad nalazi i na dobrom putu, stvaraju se transparentno, stvaraju se transparentne strukture, formirana je izgrađena uprava i zahvaljujući poreskim prihodima opština je i u stanju da više toga učini za svoje građane, dakle sve u svemu nalazi za se na dobrom putu, na pravom putu. Aber insbesondere haben wir uns natürlich gefreut über die große Gastfreundschaft, die ono što nas je posebno obradovalo jeste veliko gostoprimstvo koje smo ovde doživjeli zaista od svih ljudi sa kojima smo se sretali, svi su ljudi bili izuzetno srdačni i to je nešto što ćemo poneti sa sobom kao utisak sa ovog putovanja. Von dem EU-Projekt hier zur Kommunalstärkung der Kommunalfinanzen. Među opštinama koje su obuhvaćene projektom Evropske unije za jačanje lokalnih financija, mi smo izabrali upravo opštinu Vršac zbog toga što se ona pokazala veoma efikasnom u oblasti naplate javnih prihoda tokom poslednje 3 godine uz našu podršku. Lokalna poreska administracija Vršca je i pored veoma nepovoljnih uslova i okolnosti kao što su loša baza podataka, mali broj zaposlenih, zastareli softver, ipak uspjela da ostvari visok učinak tokom protekle 3 godine. Kada bi postojalo više ovakvih lokalnih poreskih administracija u Srbiji, problemi bi bili nešto manji. Nemački novinari dodali su da osim dobrih rezultata projekta iz Srbije nose i pozitivne utiske i da su ova 4 dana u Srbiji doprinela mnogo lepšoj slici o našoj zemlji.